الله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمد رسول الله تعالى ورحمته إلى الناس أجمعين قال الله господар светова قال الله جل شأنه من سفين благодатима кои нам дао الله سبحانه وتعالى يدعو да будемо муслимани قال نيم الله جل شأنه يديني кои има право да се обожава наша ибадат припада нему само признајемо и сведочим محمد صلى الله عليه وسلم Божи посланик, последни, конначни, признаемо и сведочимо. Така е салават и селам на Нјега и на Негову породицу и на Негова асхабе и на све муслимане кои га следе до судник дана. Амин. Има ових дана увек чујемо реч вахабизам, вахабија или салафија. Воло би да објасним тај израз, појам, та реч што значи. Та реч, језички, нема никакво посебно значење. Вахабија, као кад кажеш бидаджија, ја, на крају, то је за однос, као ски на српском, београдски и српски, та ски на српском, на арапском је ија. И вахаб је име човека, као што кажемо ханафија, од Абу Ханифе, Маликија, од Малика, Шафиија, од Шафије, Хамбалије, од Хамбала, је, ја то на крају, то за однос, за припадност. И Вахабија, човек кој се звао Вахаб, негов отац, и тако је остала та реч. И нема никакво ни лоше, ни добро значење. Обична граматичка арапска реч, кој се односи, кој се мисли кад се говара, кад се изговара, та реч се односи на припадност, на припадност нечим. То што се тиче јазика. Није вреда, није увреда, није псовка, није ништо. Обична реч, чиста, и може свако да говори без проблем. Суштина е садржај те речи. Унутар те речи шта постои. Вахабије као школа, не као реч, не као школа. Ова школа постои како постои, постојала пре око 200-250 години. Та школа се појавила у Ријаду, садашњем, главни град Саудије, код са човеком кој се звао Мухамед и негов отац се звао Абдул Вахаб. И на него се односи, јер арапски јазик за припадност kada se nešto odnosi, onda gledamo po čemu je poznat. Pa kad kažemo Abu Hanifa, na primjer, Abu Hanifa, zašto kažemo Abu Hanifa, nije se zvao ni on Abu Hanifa, niti ima čerku koju se zvala Hanifa, nema veze sa Hanafijom. Ali Hanifa, ta reč Hanifa, znači piksla sa kojim je stavilo kad je pisao i to je to, ne znači ništa posebno. Imam Šafiji, on je Muhammed, njegov otac se zove Idris i Šafija je njegov pradeda. Imam Malik, jer reč Šafija je neobična reč. Ako kaže Muhammed, svako je Muhammed. Ali Šafija je to neko poznato, nepoznato ime. Hanbalija, imam Ahmed i njegov pradeda se zvao Hanbal i to se odnosi na njega i kaže mu Hanbalija. Kad kaže mu Sufija, Sufija niko ne zove se Sufija, nego Sufija je ponašanje. Ko se ponaša na taj način, kaže se njemu Sufija. I tako dalje. Prema tome, reč Vahabija ne odnosi se na reč na Allahovu ime Vahab, nema veze sa time, nikako. Nema veze sa lošim značenjem, nego obična, čista, prava, gramatična, arapska reč, ko znači pripadnost jednim imenom. To ime je Muhammed ibn Abdul Wahab. Sadržaj te reči, kako se pojavio taj čovjek, on je imao neke nove ideje da bi osvežio i obnovio islam, kako on kaže. Negde se slažemo sa njim, negde ne. Bez obzira na politika, i bez obzira na Saudijsku Arabiju, i bez obzira na ISIL, i bez obzira na naše sadašnje stanje, bez obzira na svega toga.
sa verske tačke gledašte kako mi gledamo na taj pokret. Taj čovjek koji je bio učen čovjek, veliki, poznat, pisao neke knjige, imao neke nove ideje sa kojima se ne slažimo. Od toga jedan pojam, jedan izraz što uvek čujemo, što uvek ga ponavljaju, ponavljaju ga uvek, i taj izraz, taj pojam, taj naslov što kažu, mi pratimo Kur'an i Sunnet. Lepo rečeno, pratimo Kur'an i Sunnet, mnogo je lepa reč i svi mi pratimo Kur'an i Sunnet. Ali oni kad kažu mi pratimo Kur'an i Sunnet, znači da su oni dozvolili svakome da gleda Kur'an i Sunnet i da od Kur'ana i Sunnata razume propise i izvadi propise i da bude svako od svih muslimana, svako od nas, da bude muštahid kao što je bio imam Šafija i Malik i Abu Hanif, isto, ravan sa njima. I može svako od vas po tom naslovu, kako kažu, mi pratimo Kur'an i Sunnat, mogu ja i ti i on i ona i oni i one, svi mi, da svako od nas otvori Kur'an i od Kur'ana razume propise i razume Allahove naredbe i po tome radi. Oni na taj način su uništili naše škole islamske koje su trajale više od 10 vekova. 10 vekova. Od života ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Svi muslimani na svijetu, kroz istorije islama, dogovorili su se da sve što postoji od islamskih propisa treba da bude pod jednom od njih 4 škole. Što su nama sve 4 poznate po datumu, Hanefije, pa Malikije, pa Šafije, pa Hanbalije. Oni ne priznaju te škole i direktno daju svima pravo da razumeju Kur'an i Sunnet. Problem unutar toga što postoji, da svi mi znamo za vreme poslanika sallallahu alaihi wasallam fatve su bile samo kod poslanika. I niko nije smeo da dao fatvu, ni za šta, kad je Rasul sallallahu alaihi wasallam bio živ i prisutan. Posle njega, ashabi su se podelili, osvajali, otvorili su svet i otišli su, ko od njih otišao u Medinu, ko od njih otišao iz Medine, u Šam, u Irak, u Egipat, u Afriku i tako dalje. I svako od ashaba gdje je otišao, tamo je pravio školu i počeo da širi znanje što je znao i saznao i dobio od poslanika alejhi selam. Pa bilo, na primjer, Abdullah ibn Mas'ud u Iraku, bio Anas radijallahu anhu u Medini, bio Bilal ibn Rabah u Damasku, bio Abdullah ibn Amr ibn al-As u Egiptu i tako dalje. Ibn Abbas je bio u Mekki i živio ceo život u Mekki i njegovi učenici su bili u Mekki i svaki od ashaba gdje je bio, tamo je napravio školu, medresu, što sad kažemo, i poširio, širio znanje. Posle toga, u drugom veku, to je trajalo 60-70 godina, dok su bili ashabi živi, i oni veliki ashabi su umrli, i mali ashabi, mlađi ashabi su ostarili i pravili su te škole, i njihovi učenici, znači treća generacija, prva generacija poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako ga smatramo za sebe on generacija, i posle njega druga generacija su bili ashabi, treća generacija su njihovi učenici, od ashaba učenici, to su tabijini, i posle toga, toliko je širio islam, toliko se širio islam, obavezno je bila obaveza velika da se zna kako se razume Kur'an i hadis. Ne Arapi su primili islam, arabizam se širio, došli su stranci u islam koji su bili hrišćani, koji su obožavali sunce, koji su obožavali svašta, odjednom su postali muslimani i svaki je imao od ranije svoje ideje, svoje vere, njihove vere, sve što su imali, sve su prebacili u islam i na islam i počela vera da se oslabi. Da se ne bi izgubila vera, morali su učenjaci da stavljaju
metode. Te metode što su stavili učenjaci u drugom veku islama, to su naše metode do dan danas. U tom drugom veku pojavio se Abu Hanifa kao alim, veliki učenjak u Iraku. Pojavio se posle njega za kratko vreme Imam Malik kao veliki učenjak u Madini. Posle njega i sa njim u isto vreme pojavio kao veliki učenjak Ibn Šafij u Egiptu. I posle toga u Bagdadu je bio Imam Ahmed ibn Hanbal. I stavili su te metode, način razumevanja Kur'ana i Hadisa. I rekli su da se razume Kur'an i Hadis mora način, mora metode da postoji i ne može svaku da igra sa Kur'anom, da se igra sa njim kako on hoće i kako da razume Hadis po svom mišljenju, nego treba to da se zna kako, pa su stavili metode. Te metode što su stavili oni veliki učenjaci u drugom veku, što su oni bili učenici od ashaba, znači njihovi profesori su bili ashabi. Oni su ti učenici stavili te metode i posle toga svi učenjaci, bez izuzetaka, od drugog veka, od kraja drugog veka, do pre 60-70 godina, svi učenjaci koji znamo i koji ne znamo, i bilo koji od učenjaka, sad da mi kažete, bilo koje ime od učenjaka, je odmah kažem kojoj školi pripada. I nije izašao od te četiri škole nijedan učenjak, nijedan. Nijedan učenjak u istoriji islama ne postoji da je rekao jesam taj imam veliki muštahid što imam pravo da razumem sve u islam kako je ga razumeo Abu Hanifa, Malik, Šafija i Ahmed. To nije postojalo. I svi učenjaci koji su pisali hadis, koji su pisali tafsir Kur'ana, koji su nama nosili veru, koji su pisali jezik, koji su pisali tumačenje hadisa i koji su prenijeli hadis Božeg, svi, bez izuzetaka, svi, posle kraja drugog veka, do dan danas, pre, što sam rekao, nekoliko godina, su pratili te škole. I svi učenjaci, i svaki učenjak je bio ili Šafijija, ili Malikija, ili Hanbelija, bez izuzetaka. Dok se nije pojavila ta škola. Ova škola, Vahabije što se pojavila, kaže, mi to ne priznajemo, te četiri škole ne priznajemo, mi hoćemo direktno Kur'an i Hadis. Sa tim rečima, Kur'an i Hadis, što je mnogo lepo da se kaže, mnogo lepo rečeno, Kur'an i Hadis, uništili su našu veru i dali su hrabrost svakome da bude protiv Abu Hanife i protiv Šafije i protiv Malika i protiv Ahmeda i protiv učinjaka. I dođe momak što juče primio islam. I ja mu kažem, imam Šafije, kaže o tom pitanju, to je to. Kaže, daj mi dokaz. Dam ti dokaz, ali moraš da znaš da ti prema tim dokazu ne vrediš ništa, ti nisi ništa. I to ti je sramota da tražiš dokaz i ne znaš da čitaš Kur'an na arapskom. Da čitaš Kur'an na arapskom. Ne znaš i kažeš daj mi dokaz zašto je imam Šafij rekao to što je rekao. Imam Šafij, što je njegovi profesor su bili ashabi i tabiine pre 1200-300 godina, govorio to što je govorio. I ummet Muhammada sallallahu alaihi wasallam ga prati i sledi 1200 godina. I kroz tih 1200 godina svi učenjaci koji su došli na taj svijet, što su pisali knjige, poštovali su njegovo mišljenje, i ti si rodio juče i ne znaš da čitaš Koran, da čitaš, ne da razumeš, da čitaš na arapskom Koran i kažeš daj mi dokaz zašto imam Šafije rekao. Za tebe govor Šafije je dokaz. To moramo da znamo. Ono što imam Šafije rekao, za mene to je dokaz. Ono što imam Abu Hanifa kaže, za mene to je dokaz. Ja ne tražim njegov dokaz. Ako budem jednog dana učio i stigao i došao do nekog stepena da mogu da razumem njegov dokaz, u redu. Ali u početku meni je dovoljno da razumem njegov govor, ne njegov dokaz, njegov govor. Reč, to je sad mnogo se ponavlja i uvek me pitaju šta znači reč taklid. Taklid, što uvek ovih dana kažem, dobije kritiku, mi smo protiv taklida. Mi nismo protiv taklida. I vidio sam u prevod te reči taklid, kažu
Taklid znači nasljeđenje, sljeđenje, da pratiš na slijepo. Taj dodatak na slijepo ne postoji u arapskom. Pratiš na slijepo, slijediš na slijepo, oponašaš na slijepo, na slijepo oponašanje. Na slijepo, to što postoji reći na slijepo, to nije u arapskom. To je lažni prijevod. Lažan prijevod. Reč, taklid je jedna reč. Jedna reč. Na slijepo uponašanje, dve reči. Odakle je došla ta druga? Ta druga je izmišljena ovdje u prijevodu. Ne postoji u arapskom. Taklid je jedna reč. I taklid znači oponašanje, nasljeđenje, ništa drugo. Na slijepo ili na otvoreno, ne znam. Ali taj prevod te reči nije ispravan. Namjerno ili nije namjerno greškom, ne znam, ali lažan prevod postoji za reč taklid. Taklid, kako postoji u bosanskom, kažu bosanci u Pazaru, muslimani ovdje u Beogradu, svi kažu taklid, mi smo protiv taklida. Ceo umet Muhammada sallallahu alejhi ve sellem za sve vrijeme 1200-300 godina su bili pod taklidom. Mi smo svi pod taklidom. Jer ako nisi pod taklidom, onda ti si muštahid. Muštahid je onaj koji razume dokaze i koji razume propise od dokaza. Uslovi da čovjek razume te dokaze i da čovjek razume te propise, hoću inšallah da govorim u nekoj drugoj hutbi. Koji čovjek ima pravo da razume te dokaze i koji čovjek ima pravo da razume te propise i koji čovjek ima pravo da izvadi te propise od tih dokaza, inša Allah bude neka prilika, molim Allah Želešanu da nam da korisno znanje, ovu kazah, tražim oprost sebi i svakom od nas.